Dobro jutro, Kruna. Dobro jutro, Mariću. Hvala na lepim željama. Nadam se da će sve proteći kako treba. Uz vašu pomoć i naravno uz pomoć mog dragog kolege Marka Dolaša, trenutno se nalazimo ispred sportskog centra Tašmajdan. Kao što možete videti, saobraćaj se odvija u najnormalnijem redu. Nema trenutno gužve iz pravca Poštanske štedionice ka Slaviji. Mi smo upravo došli iz pravca Slavije, gde saobraćaj se odvija u najboljem mogućem redu, te ako ste krenuli ili trebate krenuti tim putem, slobodno se možete uputiti, ne očekuje vas nikakve veće gužve. Ono što je bitno da vam napomenem, ukoliko krećete na posao ili u školu ili u bilo koju šetnju, obucite se slojevito, zato što temperature u toku dana jako osciliraju. Temperatura od jutros je skočila za par stepeni, tako da je dosta prijatnije i očekuje se porast temperatura do 20 stepeni danas u toku dana. Želela sam sve vas da pozovem i da vam napomenem na svečanost naših najmlađih oficira Vojske Srbije, koji će se promovisati u subotu 17. septembra. Generalna proba njihova biće održana u petak u 17 časova, tako da vas pozivamo da dođete. Vojnu akademiju završava 118 kandidata i kandidatkinja, 143. i 142. klase Vojne akademije. Medicinski fakultet VMA završava 17 mladića i devojaka 8. klase Medicinskog fakulteta VMA, tako da vas ovom prilikom pozivam sve da uveličite njihovu promociju. To bi bilo to od mene za ovo uključenje. Studio, Kruna, Milomire.